u novoj epizodi. Koja ti to sila tako naglo vratila na terapiju kod Milene? Dobro, kaži mi, kakve to sad veze ima sa ovim? Ima veze. A Laura? A misliš Laura što... Pa ništa, ona će da bude tamo i malo će da nas smeta na redoktori. Znači, nećeš da uradiš svoj posao, tako? Ne, dok ne vidim njega. Znaš šta, možda je najbolje da ga sačekaš u sobi i da ne dolaziš više. Znaš šta, mnogo se igraš. Desila se jedna nepredviđena stvar. A to je? Dlaka na reveru mog se glava. Igra sudbine. Letnje intrige. Večeras u 20. Na prvoj.